Sad ste verovatno već pri Mariboru. Sad evo kad je sudac svirao kraj, razmišljamo od utakmicu sada u srijedu i to je velika utakmica. I nadam se da možemo i odigrati dobru utakmicu i dobar rezultat. Koliko će biti Dinamo koji smo ga vidjeli danas sličan onemu koji ćemo ga vidjeti u srijedu na Maksimiru? Bićemo mi dobri, mi smo par igrača odmorili danas i bićemo mi puno, puno bolje nego večeras. Ste se već pripremali malo na Maribor, znate neke njihove... Znamo mi jako dosta Maribor, jako dosta, jako kolektivna ekipa i čvrsta ekipa i tako, ali mi igramo kući doma i mi želimo napraviti dobar rezultat.